A nisu veštačke, prirodne kod vas. Nema ovdje implantacije. Čim boli, znači... Ima neko paljač. Uzme neko ono. Pa bio malo prije. Dokle počet. To je dobro isto. To nam već naučio sve da uzima pa i to kada bude. A šta vidi kad uvati vanac? Ono dole. Jajca. Zapamti to, Vilija, to je dobar problem. Kako ne da zapamti? Dođe kod kumova da prenoći. Kad oni kreće, samo jedna soba slobodna i jedan bračni krevet. Kume, svi ćemo troje, nema problema. Kuma će u sredini, nas dvoje sa strane. Prenoći, oni ujutru staju, piju kaficu. Kume, da ti ja nešto kažem, u poverenju. Reci kume šta hoće. Kumice izvede neka kurva. Najmoguće, kad garantujem. Ajde, noć je drgala za nešto. Posle mi kaži nešto da ne laže. Pa da to, odmah ću znam to. To što ti ću znam što kako piramid, pojelo džigeri. Sve da bude gotovo, ja samo očekujem koje i radim. A ja sam išao samo platno. Ovo je crni umetnik Van Gogh, upravo izlaže svoje teorijsko delo i praktično, tako?